Zdravo, drage moji, drage moji, dobrodošli u još jedan Makeup tutorial i dobrodošli na moj kanal i hvala vam na podršci i i uživajte. Ajde, nisam dugo radili sa trakicom, tako da sam našao ovu traku, da li će to držati ili neće, nemam pojma, ali ajde da očistimo bar malo ovog pudera. I možemo početi. Prvu stvar koju radim jeste stavljam ovaj pupilj. Jako mi drži živce ovo dok se ne... Znači, pupilj primer. I njega ću naneti prstom, izgleda ovako. Znači, kao što možete da vidite, podlogu sam uradio, obraz sam uradio. Danas ću raditi sa ovom Most Wanted Brown Art Deco paletom Senki, koja mi onako dosta podsjeća na onu Naked dvojku. Baš me podsjeća na nju. Tako da ćemo ovaj put raditi sa njom. Za početak uzimam ove ovde svetle, koje su matte. I njih ću uzeti bukvalno da setujem primer i ceo kapak. Mešam te dve boje. Idemo na sledeću. Sledeću koju ću koristiti jeste ovo ovde. To je kao neka, šta znam, neka krem, bež, tako neka boja. Nju ću koristiti kao transition color. I nju ću ubaciti u ovaj deo pregiba i iznad pregiba. Sljedeće koje ću raditi jeste da bih utoplio malo sve ovo, ću koristiti ovo ovde. I nju ću bukvalno staviti u pregib i malo ublendati u ovu prethodnu. Sada ću uzeti za spoljašnji ugao ovu najtamniju. I nju ću koristiti u ovom spoljašnjem V. Tako, jedna blender četka, čista, fokusiraj se, s kojom ću ublendati sve ovo. To isto ću raditi na ovoj strani.
pigmentacija ovih senki je katastrofalna. Znači, nanesem, ono sve spadne. Kad uzmem da blendam. Znači, ne znam da li radim nešto pogrešno ili ne, ali... Ali je pigmentacija katastrofa. Znači, bukvalno se bojim da pređem sad preko ovog tamnog, da mi se ne bi skinulo sve. Znači, orem po panu ovom. Znači, vidite koliko se sad vidi. Da sam naneo. I sad, da izblendam, ode sve. Znači, bukvalno kao da ste uzeli metlu i očistili lepo sve to što vidim. Ne razumem. Dobra. Ali eto, probali smo. Katastrofa. Idemo na korektor. Da napravimo malo cut crease. Znate da ja volim cut crease. I napravit ćemo malo cut crease. I znate da ja volim cut crease. Tako, i uzet ću odmah ovu najsvetliju iz palete, znači ovu prvu. I namet preko korektora. I uzeti blender četku i uzeti malo blendati ovu tamnu tako. Idemo da uradimo to isto iz druge strane. I s obzirom da u ovoj paleti, nažalost, nema crne boje, a meni treba malo crne, uzet ću ovu Essence paleticu u kojoj imam crnu i dodati malo crne prosto u same uglove, čisto da bih malo intenzivirao taj spoljašnji ugao. Tako, znači sam se utapkao prosto u... I malo ću sada ublendati u ostatak make-upa. Lanjer ću koristiti ovaj Bourjois
liner F3 Very Long Lasting Felt Tip Eyeliner. Koristio sam ga i ranije i sviđa mi se kako se ponaša na oku i lako mi je sa ovom iglicom raditi, odnosno olovčicom. I možemo skinuti flastere. Očistiti. Tanja četkica. I vraćamo se ponovo na paletu koju smo koristili. Nažalost. I uzet ću ovu toplu bojicu. I ublendati ispod. Pomiješati se malo ovom brown. Pa se vratiti na aranđastu. Uzet ćemo crnu olovčicu, koristit ću ovu Bobbi Brown čespe u poslednje vreme i koristim. Možda zato što mi je pri ruci ili ne, ali... I kada smo to odradili, vraćam se ponovo na ovu četkicu. Dodatno blendamo. Možemo preći na maskaru. Znate moju maskaru za donje trepavice, iz favorita još. U gornjih gradovića ćemo koristiti Yves Saint Laurent. Možemo očistiti pudara višak. Vraćam se rumenilo ovom iz ove Art Deco palete koja je odlična i vraćam se ovom rumenilom.
Hoćeš li se... Ne vredi, moramo ga odaljiti. Tako, za highlights ćemo koristiti takođe Art Deco paleticu. Ovo sve sad nešto kao isprobavamo prvi put. Ovo je sve ovaj proizvod koji ste videli u novitetima. Mada bi mogla bolje, ne znam šta vi kažete, ali ajde. Idemo na trepuške. Nećemo, uzet ćemo ovaj lip paint matte od L'Oreala, 201 Hollywood Beige. Kako ovo miriši bož? Da pojde čovjek. Tako, i da malo zabiberimo celu ovu priču, ćemo isprobati ovaj Lip Top Coat od Alderdea. Ovo je neka nova kolekcija Candy Bar, tako mi se zove kolekcija. I ovo je onako nešto, ima nekih tih rozo-zlatnih šljokica u sebi. Sad ćemo videti kako to sve izgleda na usnama. Sve lepo miriši, lepo izgleda. Mada, ne znam kako izgleda kada bi se stavio na neki tamni. Došla te šljokica možda do izražaja, ili kada bi se stavio samo na usne, da li bi bio drugačiji. Mada ovako se lepo sija.
I da završimo s ovim make-up look-om, treba sve to fiksirati. I dragi moje, to bi bilo to. Gotov je još jedan make-up tutorial. Nadam se da vam se dopada. Mislim, nisam bio zadovoljan kad je krenulo sve ovo i došlo mi je da odustanem. Zbog ovoga. Ali, okej, na kraju, kao svaki pravi profesionalac, se snađe čovek. Pa od ničega napravi nešto. Jel? Tako da, ovo je, što se mene tiče, ne nikako. Znači, ova paleta Art Deco Most Wanted Brown je katastrofalna. Znači, što se tiče pigmentacije, toliko loš. Ništa se ne zadržava na kapku. Znači, ovo je na jedvite jade nagurano i navučeno i vjerovatno će imati rane na kapcima koliko sam utrljavao sa četkicom. Ne bi li išta pigmenta ubacio na kapke. Međutim, okej, ispala kako je ispala, kao neki brown nude make-up look. Tako da, generalno nije loše na kraju krajeva, ali vam ovo nikako ne bih preporučio. Znači, sve ostale palete njihove su super, znači ovu za konturisanje sam koristio i koristim je uglavnom svakodnevno. Ovu za highlight sam prvi put sad probao, ništa ekskluzivno, ništa specijalno, ali može se vidjeti highlight, tako da ako volite onako nešto malo suptilno, definitivno je ova paleta za vas. Nisam probao kao da pokvasim malo četkicu, vidim kako bi, da li bi pigment bio jači, ali ovako isto nije loše. Mislim, kažem, vidi se highlight, ali da može jače, može. Tako da, ovo je okej. Eto, jedino, s ovim sam razočaran i ovo nikome ne bih preporučio. Iako je povoljno, mislim da je ovo bacanje para. Tako da, to bi bilo to, dragi moji, dragi moje. Ako vam se dopada ovaj make-up tutorial, lajkujte ga. Ako vam se sviđa sve ovo što ste vidjeli, znate proceduru, subscribe, share i vidimo se u narednom tutorialu. Ljubi vas i voli vaš deki.